Pozdrav lepi moji, pozdrav drugari moji, pratioci. Evo smo na Lepenskom viru. Čekaj, koje je ovo mesto, Draganče? Lepenski vir? Kako se zove ovo mesto? A? Boljetin. Lepenski vir na Boljetinu. Boljetin, je li tako? Ovde protiče reka Dunav. Sad ćemo otići dole. Gledajte što je ovde lepo. Milina Božja. Idem ja polako. Neću da seckam video. Uživajte malo. Ovo je arheološko nalazište mamuta. Sad, koliko se ja razumem u arheologiju, oprostite mi i zaboravite ako pogrešim. Uživajte. Ovo su iskopine tragova i kosti tih mamuta. Evo, pogledajte koliko su im šape. Lepo su ga uradili naši, nema šta. Evo ovdje još neki tragovi. Ono što mogu da zaključim, ovo je samo moje mišljenje, pa mi ovako ne obeležavamo ni svece, niti ih slavimo kao što oni obeležavaju ove mamute i njihove tragove gde su oni išli. Evo ih još neke šape njihove, njihovi tragovi, šta je ovo već, pa da. To su njihovi tragovi, to je sve lepo obeleženo. Sad ćemo da odemo gore. Da vidimo šta se gore dešava. Jako lepo uređeno, mogu da vam kažem. Preporučujem vam ovde da dođete. Ovde je u blizini i Srebrno jezero. Evo tamo je reka Dunav. Došao sam tu sa jednim mojim prijateljem, Draganom Mitrovićem, jednom od najboljih mojih drugara, s kojim lepo živim i sa kojim se lepo družim. Hvala Bogu, imam dobrih ljudi oko sebe. Lep pozdrav za vas. Ćao, čao. Ja sam Milan. Impa Spirić, tehnolog sam po struci i profesor. Evo, iz Niša sam, došao sam da ovde snimim i da vidim, ovo mi se sviđa jako lepo. Eto, vaše ime? Danijela. Lepo, Danijela. Ajde, 1.8. Danijela. Evo. Vi ste po struci? Ne, nisam po struci prodavac, ja sam mašinac. Mašinac, lepo. Iz moje ste branše sa jedne druge tačke. Ja sam završio hemiju, specijalizaciju na hemiji i pola mašinskog fakulteta imam, tako da se razumemo, vi i ja. Ja sam samo i srednju završila za mašinsku. Nema veze. Lepi ste i sa fakultetom i bez fakulteta. Dobro, da, to ne određuje
Bravo, bravo, to ja volim da čujem, skromnost. Svaka vam čast. Drugar, dolazim do jednog zaključka. Evo ga moj prijatelj Dragan Mitrović, to je moj drug, dobar prijatelj. Dolazim do jednog zaključka. Mi ovako svece ovde ne slavimo i ne obeležavamo kao što oni obeležavaju i slave mamute. Ali to je lepo, to je za pohvalu. Dobro, ja se malo šalim. Volim da se našalim. Imate ovde puno lepih stvari da kupite. Evo nešto iz antičke legende Panomnije i tako. Super, lepo. Tako. Lep pozdrav od Milana Impe. Uživajte do novog video zapisa. Da se odmorimo malo od posla i od tehnologija.